Nema boljeg načina da pokažeš da brineš o sebi i da si fit od stomaka podeljeno na kockice, jel tako? Kada ovo sad izgovaram, razmišljam o tome kako to u stvari zvuči i hoću odmah da se dopunim i da kažem da u stvari to sve prvo pokazuješ sebi, a tek onda drugim. Sve prvo radimo zbog sebe, a drugi naravno nek respektuju, nek pričaju, vidi ga ovo i tako dalje. Bitno je da to tebi ima smisla, da ti ima logike i da te radi, da tu stvar radiš prvo zbog sebe. Kada pričamo o six-packu, vidljivom i izdefinisanom trbušnom zidu, moramo prvo da kažemo koje su osnove cele te priče, zato što iako je to sve logično, mnogima nije do kraja jasno. Kako to znam? Tako što me brdo ortaka sa velikim šlaufima pita koje su to najbolje vežbe da se napravi six pack. Dakle, nisu samo vežbe u pitanju, ali svakako ćemo doći i do njih zato što je ovaj video primarno napravljen u tu svrhu. Pre svega, da bi stomak izgledao lepo, mora da bude funkcionalan. To zavisi od celog tela, pre svega kukova, ramenog pojasa i leđa, jer samo ako oni rade prilično dobro i stomak će da bude na dobroj dužini, to jest u dobrom položaju, što mu je prvi preduslov da bi izgledao dobro. Oni sa prenaglašenom lumbalnom dozom često izgledaju kao da imaju pivski stomak, iako su na niskom procentu telesnih masti, i to je sve zbog previše iskrivljenih donjih leđa, pa onda i stomak ispadne. Oni kojima je karlica podvijena na drugu stranu, što se tiče samog izgleda stomaka, su u malo boljoj poziciji, ali i na tome treba raditi iz mnogo razloga o kojima sad nećemo pričati. Za sve ove korekcije potrebno je vreme i pametan trening, naravno celog tela, tako da ako ti treba pomoć u vezi toga, moja platforma smartcoach.rs služi baš tome, da se napravi dobar plan treninga, da se to dobro prati i da se pokreti nauče dobro, iako je to online platforma, napravili smo ga tako. Ako je stomak na relativno dobroj dužini, to jest funkciji, sljedeća stvar koju treba da ispunimo su dobro izgrađeni trbušni mišići. Osim svakodnevnog kretanja na treningu i van njega, u što je stomak skoro sve vreme uključen, u ovom videu sam izdvojio tri vežbe za koje smatram da su najefektivnije za njegovu izgradnju. Kad logično razmišljaš što su ti sami trbušni mišići, to jest kockice, deblji, to će bolje da se vidi. A kad će još bolje da se vide? Kada svjetlo pada odozgo, pa se između tih kockica pojavljuje veća senka, to je tamnije, onda se bolje vide, znači skoro uvek preko dana, osim kad sunce udara direktno u stomak po 90 stepeni. Treća stvar koja je neophodna za vidljive izražene trbušnjake je najvažnija i nema greške sa njom ukoliko su prve dve stavke barem donekle ispunjene, a to je nizak procenat masti. Iako je nezahvalno da se sad govori ko je to tačno procenat masti, pre svega jer neko ima više sala na nogama, rukama, glavi, neko na stomaku, ipak možemo da kažemo da je povoljna zona ispod 10-12%, to je procenat masti niži i što je stomak bolje izgrađen, to će bolje da izgleda. Ovog trenutka se selimo na teren za trening u Smart Coach sali da detaljno objasnimo tri vežbe koje smatram najefektivnijim kada je trening stomaka u pitanju i onda sve ostaje na tebi. Kako je primarna uloga stomaka koju želimo je da izdefinišemo fleksija u trupu, moramo da napravimo razliku između fleksije u trupu i fleksije u kuku da bi svima bilo sve jasno. Dakle, kada fleksujemo trup, to je samo jedan kratak pokret ovdje u kome izlazimo iz tog neutralnog položaja kičme i bukvalno sternum ili ti grudnu kost približavamo svojim kukovima. Što se fleksije u kuku tiče, to je naravno ovo u svim položajima, nije bitno da li stojimo, da li visimo, da li ležimo i tako dalje. Fleksijom trupa ćemo u suštini najbolje izgraditi svoj trbušni zid, tako da prva vežba o kojoj želim da pričamo je upravo sit-up. Zove se sit-up ili ab crunch ili ab med sit-up, a ab med je samo jedan mali dodatak koji će nam pomoći da kada legnemo, kičma ostane u neutralnoj poziciji. Dakle, noge mogu da držim i ovako i ovako, mogu naravno da uzmem i neki drugi jastuk koji će da samo podrži moju lumbalnu krivinu i to je to. Dakle, treba da se spustim do kraja, da se opustim i ono što je jako važno, da uvučem stomak. Dakle, nemojte puštati da vam stomak bude naduven i onda radite trbušnjake, nego izbaciš sav vazduh iz stomaka i ideš samo dotle dokle možeš u stvari da fleksuješ svoj trup. Ako bih sad uradio fleksiju kuku, to je ovo. Tako, to neću da radim, zato što su pregibači kuka dosta jači u ovoj nekoj poziciji od trbušnjaka. Izdah i samo od ovde malo zadržim, pa se vratim. Da bi stvar mogla da bude teža, ja obožavam da se rade trbušnjaci sa opterećenjem, može se uzeti neki teg, držati se iza glave, ali ne da vučeš taj teg rukama, nego opet izbaciš vazduh, fleksija trupa, držiš ovdje sekund, dva, pa se vratiš. Jedan, dva, pa se vratiš. Dakle, ova vežba je korišćena pre svega za gornji deo našeg trbušnog zida, radimo tu fleksiju u trupu, ali opet, treba znati da će primarno gornji deo ili ti onaj two pack ili four pack
da se angažuju u ovom vežbu. A onda se prebacujemo na hanging knee raise ili dizanje kolena ili knees to elbows ili kako god želiš da zoveš ovu vežbu, zato što će ona pogoditi primarno donji segment našeg trbušnog zida. Znači, hoću da se uhvatim lepo, neću da visim. Dakle, ovo je kad visim, ovo je kad se držim lepo i aktivno, hoću da izbacim opet sav vazduh iz stomaka i da dižem kolena prema laktom. I da ih spuštam polako, i to mi je cela vežba. Dakle, jako je bitno ne puštati stomak da ispadne, nego ga uvući i onda polako dizati kolena. Šta ovde može da nam pomogne? Ljuljanje, može da nam pomogne takođe i aktivacija latova, ali treba da se trudimo da njih totalno izbacimo iz ove jednačine i da se baš fleksujemo tim stomakom, jer na kraju njega želimo da radimo. Treća vežba koju želim da spomenemo ovom prilikom su sklopke. Ako smo prvu vežbu koristili da angažujemo primarno gornji, drugu da angažujemo primarno donji deo stomaka, sklopka je nešto što verovatno podjednako angažuje gornji i donji deo. Sve što mi treba jeste da legnem na pod, da se ispružim. Jako je važno izbaciti vazduh iz stomaka, sklopim se, vratim se. Izbacim, sklopim, vratim se. I sada, kada imamo te tri vežbe, samo malo da popričamo o tome kako ćemo ih raditi. Prva i druga vežba mogu da se rade sa opterećenjem. Ja mislim da je jako korisno raditi trbušnjake sa opterećenjem, zato što ih više opteretiš, verovatno da će više rasti, da će kocke da budu veće, samim tim će biti izdefinisanije, ili kako smo rekli, senka će bolje padati i biti veća, prosto biti uočljivija. Tako da, moj predlog je jednom nedeljno raditi sit-upse sa opterećenjem i u recimo broju ponavljanja koji je između 10 i 12, jednom nedeljno raditi nešto veći broj ponavljanja 15 do 20 i to mogu da budu 3, 4, 5 serije i isto treba uraditi i sa dizanjem kolena. Neko opterećenje može da se stavi na noge, da se dižu kolena i da to opterećenje bude adekvatno tom broju ponavljanja od 10-12, a jednom nedeljno recimo 15 do 20. I kada radimo sklopke, tu se ne možemo opteretiti, tako da svaki put možemo da odradimo 3, 4 serije po onoliko ponavljanja koliko možemo da uradimo sa dobrom kontrolom. Eto ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, nadam se da vam ovo pomaže i da mislite da će vam biti korisno. U svakom slučaju treba sada da napraviš dobar plan i da pokažeš disciplinu tokom dobrog vremenskog perioda da bi se rezultati videli. Što ti želim, bindžuj malo po kanalu, pretplati se ili ti krkni taj subscribe i vidimo se u nekom sledećih videa. Ćao!